koliko on je, koliko je ona ima penzija? To dobro, ima ona 40.000 penziju, jer nije, nije mala penzija, pa nema više. Nije, nije mala, mislim, penzija, ali... A ne daj Bože da ne pokrepe. A ne daj Bože, pa... Šta su cifre? Dobre. Što kaže, ko, ko može oko nje da se, da se bakće, jevi ga i da... da... A, da. Tako da, gledao sam reprizu od prošle nedelje, ne znam ko nam je bio, ma nije nam niko bio, nego ne znam šta smo imali prošle nedelje. Ne možeš, mislim, kad pogubim konce i gledao sam reprizu danas popodne i večeras je ta posle. Da, da. Sledeće ne, subote, neću da ti, nedelje. Neću da ti kažem ko je ubica. Da. Ma nešto mi sumljam na onu klinku. A, nije. Nije. Misliš sam ona čerka? Nije, nije, nije. Ne, neću. Mislim, mogu ti kažem ako ćeš, ali neću. Ne, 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 ali neću. Ali nis daleko od istine. Jel tako? Nis daleko. Onda je mama. U, u krugu porodice. Jel tako? Da, da, da. Ili ona... Pa mnogo, mnogo, mnogo mrtvih. Da, da. Da, i onako uopšte malo, malo preslobodna serija je. Ajde da kažem. Da, da, da. Buj, buj, a. Šta se je tu za jeo, primit će gol. Evo, sedmica, vidi sam. Sreće što ovaj ne zna za centri. Evo, o, protiv ovih mi najžaliji poraz, onaj, ono, ono, ono 5-1, znači ono mi je najžaliji poraz. Stefanu, jesi sećaš. Ali nema im Kalinića na golu. Vesna je poručila Filipu da, da Kalinić da jedan gol za nju. Nema ga ni na tlom. Da da jedan gol za nju i da mu kaže da je to zbog mame. Daj bre, izađite, šta se zajebavate sa tom loptom. Stvarno? Da. A to nije malo pre bilo, to sad izbacili rezultate. Ja malo pre kad sam gledao, nije bilo. Ja malo pre gledao, nije bilo rezultata. Samo je ovaj ostao rezultat. Da, malo pre nije bilo, sve ovo što je o četiri nije bilo rezultata, ja kad sam gledao malo pre. Hajduk jedva dobio Milutinu. Da, 3-2, da.
Balkan nam je na dva. A Unuka na dva. Da, ali bez naše tri boda danas. Pa ako Bog da, ali... Ruka! Pa ruka, bre, čoveče, rukom pustio loptu, jebote. Rukom spustio loptu, čoveče. Brže lopta, brže lopta! Alo! Alo, bre! Pa daj, bre, sudija, bre! Sudio Filipu onaj turnir njihov u bloku što su organizovali, znaju se, a drugari su. A Filipe, sam si, šta se glupiraš, pravđuka? Bliže, bre! Daj, neće. Idi neco sam, idi sam neco. Stani sad, stani sad. Digni glavu. Digni glavu. Gde ćeš nazad, bre? Idi na njega, jebote. Kaj ga pušta te na... Ne može biti ofsajd kad je njegov, kad je njegov igrač, njihov igrač udario loptu. Bravo, Stefane. Što nije uvati? Nije smeo, ovo išao nogom. Ti noga napred, brate. E pa to, da. Samo što on to ne zna, razumeš? Ne zna sebe da štiti. Šansu u stativu. No ne, ne, nije mogu da brani ovo kakvi. Stvarno ko... Kada mi je bre jebova? Ajde,
drugom nogom ne se to zaustavi, levom nogom je zaustavi, a ne desnom. Korner. Koji minut? Nema ni 10. 10. Koji? 10. 11. 10. Da, da, 10. Te lopte duva, bre jebote. Kako misli da to možda proći? Bravo Stefane. Mare igra. Eno Vuja na drugoj. Vuja sam! Ajde, Maks, ajde. Ništa, nemaš dvojica. Gde ćeš na tu stranu, vamo, promeni. Gledaj, gledaj. Vibrano igraju. Mm. Uopšte vidiš da ne radi ovse. Zadaješ pred, jao! Leđa! Ajde, Neco, ajde, Neco! Ja, opet će biti gubit. Dobro. Dobro. Makar korom. Ajde, Đuka i Gala. Pa iako su i oni visoki. Nije baš da su niski. Samo da ti kažem da u 10. minutu gubimo 2-0. Da. Pa da, a utakmica počne tek u pola 7. Tek je sad 14. minut. Pa nije ni u pola 7, kak je. 2-0. Pa nikako je. 20 do 7. Nikako je. Pozdravim već. E, tako. Evo, pozdravlja, evo, pozdravlja te, Dragoljub. A? Ma jok, nema, kao bi vidjeti. Kad neće, to je katastrofa.
Jes, izađi na njega. Je. Pa, normalno. Šta ćeš na ovoj dvojici? Ajde, pa, bravo, tako je, tako pa je, tako, je, brate, milije, ajde, je. Bre. Odlično, pa nema Pavlaka, nema Pavlaka, ima tehniku, tehniku ima super. Treba vas, bičem, 7-1. Želudac pojedi. Pizdiš, ništa drugo. Iako ovi su, mislim, opasni zato što baš ne funkcioniše ovo uopšte, opšte znam. Bravo, Stefane. Idi, Pavlaka, idi, idi, Pavlaka. Što na stranu je... Što dade sebi? Tako je Bujo, tako je Bujo, tako je Vujice. Ma da. Gde je golman, gde je staje? Ne, nejasno mi gde je staje. Dobro, ovo je Vujna pozicija. I prošlo utakmice isto tako dao gol i evo sad opet isto. Isti golovi. Sad reci reci da je 2-2. Sad ću patiti. Ne, ja zvao Mariju ne, da se možda se kupa. Već se javila na Marin telefon. To. Dobro, ali ovo je akcija bila. Kako je sebi for dao? Ne, ispravka 2-2. Pa evo sad dado smo dva gola, jedan za drugim. Malo bre! Max pavuje. Ne, ne, nije se čuo film, to se Dragulju čuo. Ja ličem, da. Aj, čao, oću, oću, aj, da. Da, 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 aj, čao. Vidilo. Dobro, dobro. Bolji to nego da... Ko Pavlaka malo. Doda na tacu. Bio sama. Sreća nije. Sam čovek, ko duh stoji. Pa sami, pa utrčo lepo. De, mislim, i centar su dobar. Da, da. Trojicu ih na nizu.
kao slepci. Da, da. Pa da si normalan, Filipe, da mu ne daš gol, je. Ajde, bre! Ja to ljudi bre. Ja, uja kako je krenuo lepo. Ma de je ofsaj bio jedan. Ali stojao je, nije utrčao. Čudi me da je, kako nije video da je u ofsajdu. Sudija, ovo je lud. Ne smijem ni da ti kažem. Sin ti promašio penal. Odbranio mu bomanje. Ljubi ga majka. E pa eto. Da, da. Eto, tako, dobro, ajde. Ne moraš da žuriš, ne žuri! Veća, veća! Nemojte se tu zezati, Bogu. Nemoj tu da se igrate, bre, ljudi. Filip igra. Ma nije rukom uopšte, jebote Bog. Prvo bio pokriven i leđima. Da,
ta lopta dugo putuje, Filipe, to nije to. Odlično, odlično. I šta je, bre, Neco? To sam. Znači, Bože, i dalje povrće. Da. A šteta, baš je bio u formi, igrao je Bogovski. Ono, baš je igrao. Mare igra. Daj, bre, moj vas prelazi, trojicu prođe, jebat. A vidi druga, pazi Pavlaka leđa! Neco! Pa to je Necin igrač, je. Ne može Pavlaka dva igrača da čuva. Bravo. Nije da uhvatio kako treba, bre, mislim. Na drugoj stativi non stop. Ne, ne, ali na drugoj stativi dva čoveka stoje, ne može Pavlaka oba dvojicu da čuva. Ono je mali, dulak. Šta ti je, Mare, Bog te video, Mare, čovjek? Šta ti je, jeva. U, jebo te, Bog, pa daj, ljudi, bre, šta vam je, bre? Ja ne mogu da verim. Ovo je, bre, mislim, pokloni, bre, poklanjate lopti, jebo. Ajde. A, Tile! Imaš leđa, ime! Možete mi ja, proto, proto, e!
to sve za 26 minuta. To je tako? Sad je 31. 30. 30 minut je sad. Kako? 30 minuta. Bravo, Đuka. Da vode 3-2, oni gube. Čeka da primi loptu. Dobro, čekaš da primi. Dobro. Okej. Tri dva za Beograd. Prvo. 31. minut. Jedan šut za celu utakmicu. Jedan šut cela utakmica juče. Da. Nešto malo sam gledao, nisam mnogo ni gledao, malo sam nešto samo onako. Ali da. Max igra! Idi na Max. Hajde. Šta ko pametno, povratno. Neće da rizikuje da mu uzmu loptu. Dećeš. Nije mi jasno, ali tu ih ima pet. Sa našim dvojicom. Sudija pokazao korner. Sudija pokazao prvo korner. Dobro, nije bitno šta je pokazao, nego šta je stvarno... Pa meni se čini da je stvarno bio korner. Čovjeka samog. Bravo Stefane. Mogao stvarno da ostaviš na milost i nemilost, razumeš? Sam čovjek ostao na penalu. Yeah.
Fane. Bravo, Mali! Ali pogledaj sredinu, naših nikoga nema u sredini. Njihova tri igrača stoje u sredini sami. Kažem ti, nikog nema. Filip otišao napred, ova dvojica otišla pozadi, u sredini nema nikoga. To ti je, da je dao Filip gol iz penala, sve bi drugčije bilo. Pali bi, a ovako samo se vratili. Sreće, to je ovo njihovo krilo brzi, ali ne za ništa. Sreće. Gledaj ovo. Offside je bio. Sudija, bre! Pa sviraj, bre! Tri faula. Šta pušta? Čeka da potvrdi. A da, pa normalno. Ajde, Pavla, kad sam. Nećeš, jebo. Ako, ajmo.
kome bre? Napam. Pet minuta. Te dugačke lopte, to ne ide, brate, mili. A daj, bre, neco, nemoj se zavitlavati, bre, jebote. Kiksevi na sredini, da je to nema. Nema ni Pavlake, ni Nece po desnoj, po levoj strani. Tako lopte, da mora da je smiruje. Alo bre! Žuti bre! Hrvački. Na mare ono malo pre kad ga udario. Kad ga nagazio. Galiću. Vidi, vidi, vidi. Čuti, bak, smajke ti je. Te njega ostavljate da šutira. Nemoj Pavlaka, to nemoj Pavlaka preterivati.
već ne može.